Ovde imam 2 kg svinjskih rebara. Mesara sam zamolila da mi preseče kosti da bi lakše kasnije segla. I prvo što ću raditi, iseći ću kožu na kocke. Ovako zasečete i idemo tako celu kožu. Isekla sam ovako kožu i sad ćemo ga zaseći i sa druge strane. Meso sam isekla, prebacit ću u lučiniju i idemo da pravimo marinadu. Za marinadu mi je potrebno 3 supene kašike soja sosa, 3 supene kašike limunovog soka, 3 supene kašike kečapa, zatim ću dodati 1 kašičicu crvene slatke mlevene paprike, bibera po ukusu, 1 supena kašika šećera i na kraju dodajem 4 čena beloga luka, koji ću usitniti u presi. Dodat ću 1 supenu kašiku ulja i sve ću to promešati. Sada mi treba 1 jabuka i nju ću oljuštiti pa izrendati. Izrendanu jabuku spustit ću u sos. I sada ćemo sve ovo promešati i sjediniti. Tepsiju gde ću staviti meso podmazat ću sa malo ulja. I sad ćemo namazati marinadu na meso. Utrljat ćemo sa svih strana. Sada ću okrenuti koža da bude na gore, premazati sa marinadom, ali jedan manji deo ostavite, treba će nam za kasnije. Nemojte znači utrošiti svu marinadu. Marinadu ovako utisnite u proreze, da fino to sve lepo upije. Evo koliko mi je ostalo marinade, a ovako marinirano meso najbolje da ostavite da odstoji 1 sat vremena u frižideru. Meso sam pripremila, a ovde imam s jedne strane papir za pečenje, a sa druge strane aluminijumska folija i sad ćemo to lepo uviti meso. I ovako pripremljeno nosim u prethodno zagrejanu rernu na 220 stepeni da se peče 2 sata. Evo, prošlo je 2 sata pečenja i sada ćemo skinuti foliju. Meso miriše fantastično, takođe prelepo izgleda. Sad ću vam okrenuti sa ove druge strane da vidite kako je. Pa ćemo premazati sa ostatkom ove marinade. I kad sam premazala meso, vraćam u rernu na 220 stepeni da se lepo zapeče još 20 minuta. Meso sam izvadila, a ovu moču iskoristite za krompir. I evo sad ćemo iseći. Evo pogledajte kako je meso sočno. Izuzetno je ukusno. I sada ćemo iseći. I evo, ovako meso poslužite uz krompir, uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte,
prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam jednu svežu svinjsku butkicu i pripremit ću je za kuvanje. Dodat ću neophodne sastojke, dodat ću jednu glavicu crnog luka, 2 šargarepe, 3 lista lovora, 1 supena kašika soli i 1 supenu kašiku bibera u zrnu. Treba će mi 1 flaša piva, u šerpu sipam pivo, i dodajem vodu da prekrije meso. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 2 sata. Butkici je ostalo još malo da se kuva i taman ću za to vreme iseckati 1 crni luk. Iseckat ću i 4 čena belog luka. Iseckala sam crni i beli luk, a u tiganj ću istopiti 2 supene kašike domaće svinjske masti. Mast se ugrejala i dodat ću crni i beli luk i propržit ću. Dok se luk prži, iseckat ću 200 g slanine. Dodajem seckanu slaninicu i nju ću propržiti. Zatim ću dodati kilogram kiselog kupusa ribanza. Sve ću ovo promešati i pržiti. Začinit ću kupus, dodat ću pola kašičice bibera. Dodat ću kašičicu suvog organskog začina i 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike. Sve ću ovo promešati i pržiti na nižoj temperaturi 30 minuta. Uz mešanje. Dok se kupus prži, pripremit ću marinadu za butkicu. Za to mi je potrebno 1 supena kašika soja sosa, 1 supena kašika senfa i 1 kašika meda. I sve ću ovo promešati. Propržen kupus prebacit ću u vatrostalnu činiju. I kupus rasporedite ovako po činiji. Butkicu stavljam na kupus i premazat ću je sa marinadom. Rernu uključite na 220 stepeni da se zagreje. I ovako pripremljen kiseo kupus i butkicu nosim u rernu na 220 stepeni 30 minuta. I evo kiseli kupus sa butkicom je gotov i sada ćemo ga poslušiti. Kiseo kupus pripremljen na ovakav način je izuzetno ukusan. A sada ćemo vidjeti kako izgleda butkica. Butkica pripremljena na ovakav način je izuzetno ukusna, a vi morate pripremiti da probate i da se uverite. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo krmenadle iz rerne. Idemo! Ovdje imam 2,5 kg svinjske krmenadle sa kožom u komadu.
Prvo što ću raditi, krenut ću da isečem kožu, ovako između delova. Ja sam već krenula to da sečem između kostiju. Evo ovako. Uradite tako, sve do kraja. Ako vam zapadne ovaj pečat ovde, kao meni što je zapao na ovom delu mesa, da znate da je od grožđane boje, jestiv je i nestaće prilikom pečenja. I sada ćemo iseći svo ovo meso. Evo vidite ovako. Zasečite ovako između. I evo meso smo isekli, ovako treba da izgleda i sada ćemo začiniti. Prvo, za početak ću iseći par čena belog luka na listiće. Nemojte na mnogo tanke, na deblje listiće secite. I kad smo ovako iseckali beli luk, sad ćemo usoliti meso. Ovako pomalo između. Nemojte preterivati jer sada je otvoreno meso unutra, da ne bude baš mnogo slano, pa okrenete, pa zasolite ovako sa svih strana. I ovako so utrljavajte između gde smo rasekli meso. Sada kada smo zasolili meso, sada ću uzeti svinjsku mast i ovako namazati između gde smo isekli meso i premazati sa svih strana. I ovako dobro utrljati. Sad ću okrenuti, sa ove strane namazati i tako sve u krug. I sada ćemo ovako između, gde smo ovde isekli meso, ubacivati listiće belog luka. I ovako pripremljeno meso stavit ću u vatrostalnu činiju. I ovako pripremljeno meso ću poklopiti i nosim u rernu na 180 stepeni da se peče sat vremena. I evo posle sat vremena kako izgleda meso. I sada ću ga preliti sa 150 ml mlake vode. Vraćam poklopac i nosim u rernu na 180 stepeni sat vremena. I evo posle 2 sata pečenja kako izgleda naše meso. Sada uzmete ovu njegovu masnoću koju je ispustilo, prelivate preko mesa i vraćamo u rernu još 30 minuta na 180 stepeni da se zapeče bez poklopca, povremeno prelivajući ovako meso. Inače, meso sa kostima, ovako 2,5 kg, se peče uvek 1 kg, s kostima peče se sat vremena. I sada nosimo u rernu još 30 minuta, povremeno prelivajući sa ovim sokom. I evo naše meso je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I evo sad ćemo iseći meso, da vidimo kako ono je ispalo. Videli ste, priprema je veoma jednostavna i laka, a meso je izuzetno sočno i mekano. Evo vidite kako je meso veoma sočno i ukusno, a korica fina, hrskava. Možete poslužiti uz jednu finu salaticu i uz pečeni krompir i da uživate. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove sočne krmenadle. Prijatno!